Pa onda peri ruke. E to kad sam čuo, hoj, peri ruke, pa perem. Posle male nužde, posle velike ne moraš. Ili obrnuto, ne znam već kako. Peremo ruke, ali kad odem u pekaru i kad vidim radnicima piše obavezno pranje ruke. Ček, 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 ček. Je li to tek od sada? Pekar ima obavezno pranje ruku. Mislim, pazite, ako je to nešto njihovo intimno, ne moramo svi da vidimo, razumeš? Ako je to dogovor između njih, e, reći Mile tu ovom da pere ruke, nemoj da staviš da mušterija vidi, ne zanima me. Znaš, onda, ne znam, onda stavi zabranjen seks kod mešalice za test. Razumeš, stavi i to da vidimo. Ne moramo baš sve da znamo jebiti.